edukaciji koju smo organizovali da bismo vama pružili neke osnovne, a sigurni smo i korisne informacije o tome kako da na odgovarajući način koristite bankarske proizvode i usluge, kao i usluge međunarodnih plaćanja i saradnje. A sada želim da dam reč našim predavačima, Krstini i Aleksandri. Da, što je bliži, čim se do naše rodine bavi, kako možemo da pomognemo i priče poslovanja. Odeljenje dokumentarnih poslova i garancija. Da, se mi bavimo, pa ću se fokusirati na dokumentarne krediti, kakve informacije sa tim u vezi, da vam objasnim čekajući. Krediti jeste sredstvo plaćanja, a garancija je sredstvo obezbeđenja. Tu da ne bude, s obzirom da masa prirodnika meša te stvari, znači